Ćao ekipa i dobrodošli u moj novi video. Korona je. Vidite se koliko je ono što mašno. Hehej. Nije baš mašno. Moje rukavice su totalno. Vidite. Imam prstić. Evo kao što vidite. Vani je ne znam koliko sati, ne vidim. Sad je još u buknu hipicu, ja ne znam šta da radim, tako da sam odlučila da snimam. I inače, korona je toliko teška zarazna da su danas dvoje ljudi umrlo i ne znam koliko je sve bilo koje zečići. Nemojte se približavati koroni, nemojte ništa dirati, to je opasno i ni slučajno. Glavo smiješno sada kako prstima. Ne smijem dirati. Ni slučajno nemojte da vas neko dira jer i morate imati masku i rukavice naravno. Morate imati rukavice po jednom. Drugim morate imati masku. Treći nemojte nešto dirati i tako. Znači korone ne smijete ništa dirati, tako je. Tako najbolje. Ako mi se svidio video, lajkujte i subscribe-te se na ovaj video. Ćao!